Komšijski nadzor je projekat koji ima za cilj razvoj održivih mehanizama na lokalu za obezbeđivanje veće transparentnosti lokalnih samouprava u jugoistočnoj Srbiji kroz izgradnju kapaciteta lokalnih aktera za praćenje i procenu javnih lokalnih servisa. Danas je vrlo moderno imati, ne znam, neke agencije i timove za borbu protiv korupcije i vrlo je moderno imati transparentne lokalne samouprave. Ali mi ne želimo da budemo samo moderni, da pratimo neke trendove, demokratski, kako god već drugi u društvu. Mi smo zaista želili da u ovaj projekat napravimo jednu metodologiju koja će biti dostupna građanima i vršimo kontrolu lokalnih usluga. Održavanje javnih površina i obezbeđivanje javne rasvete su dve usluge koje su Piroćanci izabrali i koje će se u narednom periodu nadgledati. Anketirano je 1058 Piroćanaca. Napravljen je upitnik u kojem su građani Pirota putem javnog glasanja izabrali ove dve usluge. Analiza je upitnika je, pored toga što je pokazala koje su to dve usluge, ona je pokazala i koliko je građana glasalo po polu, po mestu stanovanja, po godinama starosti i po statusu. U opštini Pirot projekat se sprovodi u saradnji sa opštinom i udruženjem Pirkos. Mi smo ovde napravili tri ciljne grupe koje će tu biti, znači sami građani, volonteri i sami zapošljeni koji pružaju te usluge. Ovaj projekat Timočki klub realizuje u partnerstvu sa Asocijacijom znanja iz Loveča u Bugarskoj i partnerima iz tri opštine Istočne Srbije, Knjaževca, Pirota i Bora.